Evo nas ponovo sa vama 8 sati i 6 minuta i, kažem, u nastavku govorimo o Niškom aerodromu koji će posle duže pauze ponovo imati letove. Sa nama je Bojan Avramović, direktor Regionalne razvojne agencije Jug. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Vi ste čitavu priču pratili i gurali pod znacima navoda. Evo, konačno veliko finale juče u Vladi Srbije. Objava letova. Objava letova, da ne kažemo potpisan ugovor, jer ste rekli da je to bilo i ranije, ali sada je zvanično. Ne, samo potpisivanje ugovora je odredilo neke opšte odnose između javnog preduzeća Aerodrom Niš i aviokompanije i ugovor faktički stupa na snagu početkom operacije. Znači, ugovor će stupiti na snagu 3. jula. Od tada mu kreću te tri godine na koje je potpisan. S druge strane, i sve mere koje su preduzete na aerodromu što se tiče spuštanje cena tih usluga. Jer znate, kada imate nešto što prodajete za 15 evra i nikoga neće, i onda spustite cenu, znači to je prva mera koja ide. Pa ako i onda neće, onda ste u problemu. Ovog puta smo imali sreće da na cenu od ukupno 3 evra po putniku imamo već jedan realizovan ugovor i nadamo se da ćemo u budućnosti imati i još neki. Da. Tako da raščistimo, tu je u medijima je potpisivanje ugovora, nije ugovor, je potpisan još septembra meseca, ali ove su strašno veliki penali u ugovoru koji se tiču zaštite poverljivosti. Znači, i to je, to bi plaćao aerodrom. Da, javnost zaista je ponešto saznavala u vezi sa ugovorom, ali naravno čekalo se da se to obelodani onako zvanično. Pa iskoristili smo priliku da maksimalno iskoristimo Vladu Srbije i podršku koju imamo, jer sada je najbitniji taj prvi pik koji se bude, kad tako nešto radite od ovoga, znači na višem nivou ne može da se uradi. Svi mediji su preneli. To je dobro za aerodrom, to je dobro za kompaniju koja leti, verovatno da sve buduće što se bude radilo, a radit će se na aerodromu, neće imati takvu medijsku pažnju i neće se tako pratiti. Ovo je prvo, pa onda tako ide. Ono što je bitno je da su generalno i aviokompanija i ministarstvo koje nam je dosta pomagalo u onom tehničkom delu da završimo ono što su bili minimumi vizera da se leti. Tu su oni izašli u susret, odradili su svoj deo posla, to do sada nije rađeno. Da, govorite o onoj opremi i kamionima, to su sve zahtevali. Pa oprema, deo je isporučen, deo će od marta meseca, evo sada su u najveće kontrola leta i aerodrom SMATS-a sarađuju, jer će na aerodromu biti postavljeni ti uređaji, tako da ima tu dosta kopanja oko piste, postavljanje instalacije, sve to radi na struju, infrastrukturno treba da se radi, projekti su gotovi. Plan detaljne regulacije aerodroma je gotovi, on treba, neće na ovoj, nego na sledećoj skupštini, verovatno početkom sledeće godine, tamo februara meseca, biti usvojeni. Onda se stiču uslovi da može da se pristupi nekakvim radovima tamo, jer treba da dobijete i dozvolu za gradnju. Znači, za sve to što radite, dozvolu za gradnju izdaje ministarstvo, zato što aerodromi su pod, što se tiče izgradnje pod ministarstvom, ne izdaje lokalna samouprava bilo kakve dozvole za gradnju u oblasti aerodroma, tako da sve će to oni da reše tamo između njih, instalirat će opremu, tako da ćemo da imamo to neko automatsko merenje oblaka, vidljivosti i sve. Dobro, to se sve očekuje sledeće godine, marta, kažete, otprilike. Marta kreće, bit će sve to završeno do juna. Do kada kreće? Da, to će biti završeno pre nego što uopšte i krene da daleki, pre 3. jula sigurno. Dobro. Ono što je za građane, naravno, najvažnije jeste da su to letovi za početak od Niša do Bazela. Da. Dva puta nedeljno, 3000 dinara povratna karta plus 3 evra za aerodromsku taksu je više nego povoljno i ako uzmemo ova 4 promotivna meseca,
Kažete da je već... Nije povratna karta 3000. Uh-huh. Znači, oni su izašli sa cenom da je 2999 dinara karta sa prtljagom u jednom pravcu. Znači, sa onim prtljagom koji oni dozvoljavaju, to je 30 kilovolta, ne znam koliko je. Baš te detalje nisam ušao. Pojavljivale su se različite informacije u medijima. Cena za Putinga, da, ali evo na sajtu, znači vidite, oni su juče u 12 sati pustili prodaju karata i više, vrlo malo je tih karata. Znači, oni startuju sa 1699 dinara. Svaki let, evo pogledajte za bilo, za Tuzlu, za bilo koji drugi aerodrom. Da. Skoplje, vi imate onu prvu cenu. I on startuje sada u Nišu zbog ovih svih smanjenih troškova sa svim taksama i naknadama, znači 1699 dinara. Ukoliko imate ručnu torbu i nemate nikakav prtljag, vi možete za koliko je to 15 evra da odete na destinaciju i sve druge koje budu bili puštili, bit će takva neka startna cena. E onda se proda 10 karata, njima automatski kompjuter diže cenu. I sada imamo samo dva leta od 32 do oktobra, znači koji imaju još uvijek tu cenu od 1699 dinara, neki su već otišli u 10.000 dinara, znači da je pola aviona prodato. Da, da. U prvom danu, u prva 3 sata. To je, opet je to na njima, da pravili su sistem, znači rade sa 100 aerodroma, velika je kompanija, 50 i nešto novih aviona, najstariji mi je 3 godine. Avion koji bude 3. jula krenuo da leti iz Niša je potpuno nov, to mu je prvi let. Koji su to, tip Airbus? Airbus 320, koji je prilagođen za low cost kompanije, ima 180 mesta. U redovnom saobraćaju ima 150. A od 2016. godine pustit će, znači, uključuju Airbus 321, on ima 220 ovaj mesta. Tako da, neverovatno šta se sve izdešavalo sa ovim našim aerodromom. Nije to neka vest da kad imate aerodrom, lete avioni iz aerodroma. Da, ali, pa posle duže pauze sada to jeste. Ali vest. S obzirom na koliko smo novca, energije potrošili u proteklih nekoliko godina, šta se sve radilo, prvi komercijalni ugovor gde vi ne subvencionišete nikoga, gde on leti na osnovu svoje računice, je verovatno najbolja šansa da to bude i dugoročno. Generalno gledano, ove naknade po elaboratu koju je regionalna agencija radila, koju je usvojilo već, u stvari odatle tu je i projektovan ceo taj biznis plan, je isto ograničenog trajanja za 3 godine. Tako vidjet ćemo za 3 godine kako ćemo imati rezultate po tim nekim projekcijama, pa ćemo onda utvrditi, ili oni na aerodromu će utvrditi, jer mi u agenciji stvarno ne planiramo više da se bavimo s aerodromom, smo završili i idemo dalje. Ono što je jako važno jeste što će upravo putnici s aerodroma biti svi oni koji su u ovom delu Srbije. Mnogi su do sada iz Niša, da bi leteli vizerom i ovim povoljnim avionima, išli do Skoplja ili do Sofije, gde je najbliže. U Temišvar čak. Pa tu se lomila koplja, znači naša javnost, deo javnosti, vidim i po ovim komentarima, misli da, znate, ne možete palanački da razmišljate. I sad vidite komentare, da, tu će da lete Albanci s Kosova, a tu će da lete Makedonci, da, lete će i Japanci. Znači, nas pošteni, da kad napravite neki proizvod, ovu flašu vode ili televizor, brinete da će da kupi neki Albanac s Kosova. Niš nije, aerodrom u Nišu nije ni aerodrom za Durlan i Bubanj, niti je za južnu i jugoistočnu Srbiju, to je međunarodni aerodrom gde može da sleti svako. I treba da budemo zadovoljni što će ceo region da leti iz Niša. To što Sofija i Skoplje imaju isto i Wizz Air i lete određene destinacije, ne znači da neće neko od nas da ode do Sofije, jer je to 100 km odavde, i da poleti od tuda, ili da neko iz Bugarske dođe ovde. Ako meni odgovara cena, vreme poletanja, ja ću da odem do Skoplja, pa ću da poletim. Jer to što Niš ima sutra dan let, meni ne odgovara. I obrnuto isto. Znači, ako neko u Makedoniji treba da bude u petak u Bazelu, a njemu leti iz Skoplja u sredu, on će da dođe u Niš, pa će da poleti.
Jer sa ovim koridorima mi to svodimo na manje od 2 sata sve autom, kada se budu završili autoputevi. Tako da, znači, sve to, nema tu nikakve ograde. I aerodrom pokriva ukupno 7 miliona ljudi na 2,5 sata vožnje. Nema razloga da da ne uzimamo novac i da ne naše usluge ovde u Nišu ne koriste svi kojim treba. Međunarodni aerodrom, regionalni, na najboljoj poziciji između 4 velika sada već aerodroma. Znate, Priština ima 1.700.000 putnika godišnje. Znači, već su dotle došli. Da, doći će Albanci, leći će iz Niša. Da, prošli će novac tu na aerodromu, morat će da sačekaju. Jeste da su stimulativne cene tih taksi, ali nije samo to. Sama taksa od 3 evra znači da je određeni broj usluga aerodromskih uračunat u tu cenu. To je 1 evro taksa, 1 evro landing, 1 evro handling. Ali razlika između nacionalnog prevoznika, na primjer Air Srbije, što me plaćaju gore u Beogradu, ili bilo ko drugi low costere, je to što vi možete da birate. Znači, ukoliko hoćete svu onu uslugu koju vam se daju u paketu i košta vam 15 evra, vi platite 15 evra i dobijete to hteli i ne hteli. I 15 evra će da vas koštaju u Nišu. Ukoliko sve to hoćete da dobijete kao što dobijete u Beogradu. Ovde je 3 evra neka minimalna usluga, a sve što se bude naknadno radilo na aerodromu, naplaćivaće se od 1 do 5 evra, tako je definisano ovaj ugovor, po transakciji. Znate, ako neko hoće da prevari avioprevoznik aerodrom, pa ima 35 kilograma prtljaga, a prijavio je 30 kilograma, platit će ta 5 kilograma prtljaga i platit će 5 evra aerodromu, što je on to morao sve da mu menja dokumentaciju. Tako da, sve što radite na aerodromu naplaćivat će se posebno. Ja mislim da taksa od 5 evra, od 3 evra će biti prosečno negde na 7-8 će aerodrom prihodovati kroz neke usluge. Da ne pominjem da kad vam sleti 180 ljudi, čeka ih 100 ljudi, odmah poleće 180 ljudi, dovezlo ih je 100 ljudi, vi ćete da imate 500 ljudi na aerodromu koji će morati nešto da potroše, da sebe. Tačno, popiju kafu, da sačekaju. Biće vam i restoran pun, biće vam i free shop pun, znači sve ono što na aerodromu treba da postoji stavit će se u funkciju. Dobro. 415-0703, izvolite, podelite sa nama vaš stav. Da li je Niški aerodrom konačno oživao, odnosno da li će oživeti i šta očekujete možda da bude još na aerodromu? Podelite sa nama vaše mišljenje. Kompanija je krenula onako, da kažemo, skromno, odnosno sa ovom jednom linijom. Šta je u perspektivi? Šta se planira? Hoće li biti još nekih letova do neke evropske destinacije? Evo, ja ću samo poređenje da vam napravim. Znači, oni su ovako krenuli pre 2 godine u Tuzli. Tuzla danas, znači od 15. u stvari juna sledeće godine, Tuzla će biti baza Wizz Aira. To znači da će jedan avion biti u Tuzli i imaće 3 leta dnevno. Da bi aerodrom postao baza i registrovan kao baza aviokompanije, mora da ima 3 poleta odatle dnevno. I oni će znači imati 21 let nedeljno, krenuli se. Ovo je sada krenulo se od... Oni nemaju, znate, sada on nema slobodne avione. I sad će Wizz Air da proba u Nišu da zaustavi neku liniju koja mu je puna. Njemu su svi avioni puni. Znači, u Nišu će pola sata biti, znači, rotacija puno prazno što se tiče aviona i dolazak je, na primjer, u 11 sati, polazak u pola 12. Znači, i oni na aerodromu će morati da se grdno prilagode i da odrađuju kao svuda u Evropi. Oni to traže. Znači, to je u ugovoru zapisano i plaća se penali ako to ne budu radili. Tako da, ukoliko ima interesa, da se razumemo, nije došao Wizz što nešto mnogo voli Niš, nego zato što misli da može tu da zaradi novac. Ima jedno od nižih taksi, nije to najniža taksa u okruženju, znači imate i niže te taksi naknade na razno raznim aerodromima, baš i gde Wizz Air leti i neki drugi low costeri. Oni su došli ljudi da zarade novac ovde. Koliko ima putnika, naravno da će biti
ove letove. Po onome što sam ja vidio juče kad su pustili tu jednu liniju bez, ne znam ja, neke velike reklame, to je i pre nego što su to vesti i objavile. Znači, oni su od 12 sati pustile, znači, karte su počele da skaču, isprodavali su najjeftinije karte odmah. Evo sad da uzmemo bilo koji aerodrom, Skoplje, aerodrom, Sofija, Tuzla, vidjet ćete da za mjesec dana unapred vi imate najjeftinije karte. Mm-hmm. Dobro, dakle, prosto odgovara ljudima da kupuju ove pa, jeftinije. Naš je problem što mi nismo njima mogli da ponudimo tržište. Mm-hmm. Oni u Beogradu su ušli na formirano tržište i onda su uzeli deo tog kolača. Mm-hmm. Ali oni su jedina firma i verovatno najbolja firma koja pravi tržište. Nijedna druga, ni Ryan, ni Easy, ni bilo koja druga niskobudžetna kompanija neće da dođe i da krenu od nule na aerodromu. I onda je logično da krenu traže prvo neku platformu. Pa traže nešto da već postoji ili da mu platite kao što traži Ryanair. Ili kao što je i ranije bilo sa prevoznicima sa niškog aerodroma. Jeste, ali meni uopšte, znači, apsolutno mi nije bilo jasno tada kad sam i kritikovao to rukovodstvo zbog toga što je tako radio. Ja generalno sam i rekao da nije problem ako mora da se plati u redu. Znači, platit ćete jednom, ali radit će valjda posle. Zašto nisu pregovarali sa Ryanom, sa Vizom? Ja sam siguran da bi, pošto sad znam ljude, znači, direktno sam uključen u pregovore, znam kom se radi i oni bi dogovorili sa tim parama dva viza, ne jedan. Jer oni sad lete bez ikakvih subvencija. Plaćaće, znači, jeste manje, ali oni će plaćati. Ne znam zašto ne bi leteli pre dve godine sa miliona evra u džepu. Dobro, sada lete. Dakle, šta će biti u narednom periodu, šta je planirano, hoće li biti još destinacija osim ovog Niš Bazel? Da, pa bit će još, sigurno. Znači, bit će dok god to može da istrpi tržište. Ja ponovo kažem, ako vam se roba prodaje, vi ćete da je prodajete. Ukoliko ima potencijala na tržištu jugoistočne, istočne Srbije, Šumadije, koja gravitira tu, zapadne Bugarske, Severne Makedonije i Kosova, toliko će oni da puštaju, znači da uključuju avione. Ali to sad mora i da čeka i njihove nove avione. Da. Znači, otvaranje novih linija podrazumeva da vi pojačavate flotu. Ako vam je ova zauzeta i ako radite punom parom, ne možete da očekujete da će sad neko zbog Niša, ne znam ja šta, zatvoriti Pariz ili... Dobro. Da li se čeka da prvo zaživi ova linija, da prođe neko vreme od 3. jula pa ne znam do jeseni? Pa već je to da se vidi za... Po prodaji. Pa da, pa to vam je jedini par. A ja sam neprijatno iznenađen, nego vrlo zadovoljan kad sam vidio kako to jede. Svako gledalac može da okrene internet i da vidi. Da vidi, meni je juče bilo onako čudno kako to na svaki 15 minuta ide, to znači da karte idu. Ima interesovanje, ima i potrebe, imamo i dijasporu, znači kažu da, to su gastarbajterske linije. Da, ali svako od ljudi u Nišu, znači to je nevjerovatno koliko ima u Malno, na primjer, kolonija Nišlija, znači svako ima nekog tamo. A i za ovaj novac da odete na izlet? Pa ako kupite kartu na vreme. Ko može sebi da priušti, da. Ko kupi kartu na vreme i može sebi da priušti, pa zašto ne otići na nekoliko dana i vratiti se turistički? Pa i svi imamo nekog tamo, ne moramo da plaćamo hotele. Znači uvek može da se snađe. Druga stvar, to je, znači, aerodrom je jedna od tri stvari kada pričamo o tom regionalnom razvoju. Prva stvar koju vas pitaju kada pregovarate s investitorima, svi oni čuju da vi imate aerodrom, pitaju odakle može da se sleti. On je korišćen dosta što se tiče biznis avijacije i ovih kompanijskih aviona. Znači, Pirot, Michelin, oni sleću na niški aerodrom. Philip Morris sleće na niški aerodrom. Vrlo bitna stvar. A aerodrom je prvi pokazatelj da će nešto biti generalno bolje. Neki stručnjaci to malo dižu na neki viši nivo da će to da, ne znam ja šta uradi. Ja kažem da je to prvi pokazatelj. Da ima nade da pokrenemo ovo što je u ovako lošem stanju što se tiče privrede i svih nas. Pa da koristimo resurs. Ovo je resurs. Pa otvorit će se. Turizam ne može bez aerodroma. Sve naše banje, imamo ih mnogo znači da mogu da imaju aerodrom koji im je tu na 50 km, na pola sata
vožnje vi iz Beograda, pa dok odete na aerodrom, treba vam sat, sat i po, zavisi odakle idete, da čekate, znači 3 sata vi izgubite. Jeste, koliko još dok i košta. Pa imaju Wizz Air leti iz Beograda, imaju i oni te. Mm-hmm. Znači, on neće da gasi beogradske dobro, linije. Dobro. Neka radi i Beograd, Beograd generalno Nikola Tesla, neka rade oni svoj posao. Mi mislimo da ovdje ima dovoljno kapaciteta da možemo da imamo 10 linija nedeljno, zavisno, mm-hmm. Zavisno od destinacije gde ide, ali oni će biti ti koji će otvarati linije. I ono što smo se juče dogovorili, kao vidimo se za mjesec dana, ako sve ovo dobro krene, i sad će njihova inicijativa da bude. Jer do sada je bila naša inicijativa. Znači, u celoj ovoj priči učestvovalo je, znači, ljudi iz različitih firmi, čak mnogo su pomogli i Amerikanci, Philip Bay, koji je i prvi uspio da dođe do tih vice prezidenta. Turistička organizacija grada Niša je generalno učestvovala u svemu tome sa tog dela aspekta turističkog, šta sve to može da se iskoristi. Naša kancelarija u Briselu, Aleksandra, ona je bila vraćena kada su oni došli. To je za 1. maj pripremano sve bilo. Da. Vraćena je, ona je faktički bila prezentar i neko koje je gurao. Zoran Perišić, gradonačelnik, je onako trpeo sve pritiske sa svih strana. Ali se izguralo. I to je važno. Pa ja se nadam da nećemo ovako pričati o aerodromu, da će to nama da bude normalno, isto kao što nam je normalno da nam polazi voz sa železničke stanice i autobus sa autobuske stanice, ali to je prvi pokazatelj da će za neko vreme biti bolje generalno. Da, pričat ćemo o prodatim kartama uskoro. Pa, to su podaci koji su verovatno najstrožije tamo, to će Wizz Air objavljuje. Dobro. I neko objavljuju i aerodrom i Wizz Air. Po ceni vidite da se nešto dešava. Da. Ja mislim za nešto u julu odavde iz Niša prema Bazelu još za 1700 dinara. Već je najjeftinija 2800-2900, a ima nekih letova koji su veći na 100 evra. Mm-hmm. Dobro, otuda, to sad koje brže? Od tuda je već 70 evra. Pa ljudi moraju da planiraju. To malo nije... ljudi koji putuju, oni to znaju. I koji su koristili te kome treba, on onda gleda na najjeftiniji način da završi posao, da ode. Većina građana Niša se nije bavila time, pa možda malo čudno izgleda. Da, možete kupiti kartu za 15 evra, koliko je to. Dobro, evo prilike da svi oni koji nisu doleteli ili nisu bili u Bazelu možda posete grad i to imaju još karata za ove promocije. Pa nije Bazel, tu je Bazel najmanje interesantan. 90 km vam je Cirih, imate onaj brzi voz za 15 evra, 10 evra, koliko ide brži od ovog našeg ovde, znači stižete za pola sata. On pokriva Francusku, Južnu i Istočnu, pokriva Nemačku, Freiburg je tu, jer to je Bazel na tromeđi, je jedan deo, možda sletite u Nemačku, taj Freiburg, možda sletite Milhouse, kako ga dobro, Milus, da to ostavimo građanima da otkrivaju. A pa neko otkrivaju. Nemojte da otkrivaju zato što u Švajcarsku ne može da sleti bez vize. Kako? Schengen? Schengen je znači za Švajcarsku pojma nema. Znači, mi slećemo u Francusku. Aha, dobro. U taj Milus. Dobro, ima vremena do tada. Dakle, 3. jula kreće prvi avion Wizz Air sa Niškog aerodroma. Karata još ima. Veliko interesovanje. Potražite na sajtu Wizz Air sve informacije koliko koštaju, koliko još ima slobodno, a mi ćemo svakako pričati još o ovom važnom niškom resursu i pa važnoj stvari za Niš u svakom pogledu. Jeste sada veoma bitno. Hvala vam puno što ste bili sa nama. Hvala vam. Bio je tu Bojan Avramović, direktor Regionalne razvojne agencije Jug, a danas se obeležava Međunarodni dan ljudskih prava, pa su brojne organizacije skrenule pažnju na najranjivije grupe kojima su po pravilu ne samo pravo i pravda uskraćeni, već i razumevanje i tolerancija. Međutim, kada neka zemlja je dugo u tranziciji kao naša, a tržište i ceo sistem su nedovoljno uređeni, ispada da smo svi ugroženi jer ne možemo da ostvarimo jedno od osnovnih prava, pravo na rad.